Zdravo, zdravo svim čitaocima, a sada već i gledaocima magazina Lepa i srećna. Ja sam Brana Kostić, profesionalno se bavim šminkom preko 10 godina i ovde sam da vam odgovorim na pitanje koje često postavljate vašem dragom magazinu, a i meni sa neke druge strane, kako se šminkati u doba korone, odnosno šta raditi sa šminkom kada na licu imate masku. Kada se šminkate za masku je isto kao da se šminkate za teretanu. Odnosno, lice vam se nalazi u jednoj vlažnoj i znojevoj sredini i potrebno je da šminka bude dosta teška, vodootporna i vrlo jaka i temeljno setovana prahom da bi opstala. E sada, prednost teretane, odnosno bilo kog fitness časa, pilatesa, aerobika ili čega god je što se završava za sat i po vremena. Ali vaše lice je pod maskom 2 sata, 3 sata, 5, 8 sati, u zavisnosti koji posao radite i kuda i kako se krećete, a kako je ovo krenulo, bit ćemo obavezni sa maskom i spolja i unutra. Tako da vam ja kao šminker sa višegodišnjim iskustvom ne savjetujem da šminkate lice, odnosno nanosite puder, rumenilo, highlighter, bilo šta ispod maske. Jer ta šminka se nalazi u jednoj vlažnoj sredini, pre svega zato što vi dišete. Kako dišete, lice se potparuje, ispod maske je jedna vlažna znojava situacija koja se dodatno razmazuje zato što se dešava trenje maske o lice, kako pričate, kako pravite bilo kakvu mimiku, tako da molim vas da sačuvate svoje lice zato što će vam biti potrebno i za posle korone, odnosno onog trenutka kada skinete masku, nadam se već proleća 2021. potrebno je da vam lice bude što čistije i što zdravije i što negovanije. A sada kada, pošto je šminka ipak moj posao, kada treba da vas savjetujem vezano za šminku, naravno da neću reći nemojte da se šminkate, ali šminkajte oči. To je ono što se vidi i to je jedino što se vidi i samim tim nećete imati nikakav problem zato što ih ne pokrivate, na očima se ne dešavaju nikakvi osipi tipa bubuljica, uraslih dlačica koje se na primjer dešavaju muškarcima pod maskom, tako da danas ćemo dobiti jedan kratak i brz savjet kako da našminkate oči. Verujem da nijedna od vas nema baš puno vremena, odnosno pola sata ili 45 minuta da se posveti detaljnom iscrtavanju kapka, tako da za 5 do 10 minuta ćete naučiti kako da našminkate oči, stavite masku i nastavite sa svojim dnevnim aktivnostima. Ok, idemo na šminkanje očiju. Rekli smo naravno da šminka očiju treba da bude malo temeljnije urađena nego što bi to bila situacija pre, na primjer, godinu dana. Tako da vam savjetujem da oči pripremite prajmerom. Prajmer će omogućiti prvo da vam senka duže traje, da se ne razmazuje i da se ne skuplja u prevoju oka, a sa druge strane prajmer obezbeđuje da će senka ispasti baš onakva kakva je u ambalaži. Često vam se dešava da je senka jedna u ambalaži pa je stavite na oko, a ona je tanja, providnija, osipa se. Dobar prajmer će omogućiti senki da ispuni svoj najveći mogući potencijal. Od prajmera jako volim Urban Decay Primer Potion, prvo zato što je bezbojan i zato što posle njega mogu da stavljam senku bilo koje boje i teksture i neće mi narušiti tu situaciju. Prajmer jeste da osigurava, ali nemojte preterivati, znači nemojte ga stavljati u jako velikoj količini zato što će i on onda vam slepljivati šminku. Znači u jako tankom sloju stavite prajmer. Ovaj prajmer je dobar, kažem, zato što se i ne vidi. Kao što vidite i nećete primetiti da ga ja uopšte imam na kapku, ali će obezbediti da mi šminka traje duže i da izgleda bolje. Često savjetujem ženama da se šminkaju kreonima zato što je brže, lakše i ima manje šansi da se naprave fleke. Moj omiljeni kreon, koji je u mom priboru već jedno 10 godina i više, je Teddy, brenda MAC. U pitanju je blago sedefasti brown bronzani kreon koji mogu bez izuzetka da kažem stoji na 80% žena i izgleda odlično i stvarno je komad koji se isplati. Znači slobodno uzmite taj isti kreon, nikad kreon ne držite normalno u odnosu na oko, nego paralelno u odnosu na oko i lagano i vrlo slobodno, neuredno
iscrtajte liniju oka. Onda uzmete ravnu pljosnatu četkicu koja izgleda ovako. Ili možete, ako nemate četkicu, uzmite štapić za uši i taj isti kreon razmažite tako da izgleda kao da ste u stvari naneli senku. Ono što je sledeći korak je da se sam koren trepavica dodatno potamni, odnosno da se nanese još jedan sloj kreona. Istu stvar ću uraditi i na donjem delu kapka. I blago oko izvući na spolje. Možete staviti maskaru i završiti celu situaciju. Ja inače volim, zato što volim tako da se šminkam, volim da taj isti kreon nanesem i na vodenu liniju kapka, znači blago povučete kapak na dole. Ako želite da oko izvučete, odnosno da ga izdužite i napravite mačkastijim, osenčite samo drugu polovinu vodene linije, tako će oko vizualno izgledati izduženije. Takođe sad kako se gledam, a vi to naravno kad se gledate ravno ogledalo možete i sami proceniti, da li želite da ta senka, odnosno kreon, odnosno boja koju ste naneli ide malo dalje. Ja uvek volim da ide malo dalje, odnosno dalje u odnosu na samo oko, zato što ga tako blago izdužuje. Vi, na primjer, pametnim pozicioniranjem senke, odnosno krona, odnosno šminke ili bilo koje boje koje stavljate, možete da produžite oko čak za santimetar. A ideja šminke je da poveća, odnosno ulepša oko. Znači, blago ću još dodatno produžiti to moje oko, zato što i smatram da je tako lepše. I super je stvar kod kreona, kao što vidite, što sve može da se koriguje prstom. I što je najbitnije, jako se brzo sa njim radi. Naprimer, prvo ću uzeti tamniju senku i blago samo natapkati u spoljni deo oka. Tako da bi dobila dubinu spoljnjeg dela oka. A i pogotovo za vas što žurite i nemate vremena i ne možete da se posvetite, verujem da je ovako šminkanje prstima najlakše, jer ako bih vam rekla da treba da koristite 5 četaka, verovatno biste isključili ovaj kanal. I onda ću uzeti, na primjer, jednu svetliju nijansu, naravno drugim prstom, i natapkati u unutrašnji deo kapka. Sedefaste senke najbolje amortizuju vlagu i masnoću. Ako je senka suva, odnosno mat, ona izgleda lepo i vrlo je moderna, ali najmanja količina vlage, znoja ili vode će se na mat senci momentalno videti. A sedef će zbog svoje teksture blago to ublažiti i učinit će da tokom celog dana šminka izgleda sveže i besprekorno. Tako da imajte to na umu kada budete stavljali senke. Ono što je važno prilikom šminkanja obrve je prvo iščetkavanje obrve. Znači, kako se umivate, stavljate kremu, kako spavate, dlačice na vašem licu se pomeraju, naravno. I da biste vidjeli sa čim zaista radite, najbolje je da prvo iščetkate te svoje obrve naviše. Tek ćete tada videti pun, u stvari, volumen. Evo možete vidjeti razliku. Ja sam sada samo iščetkala obrvu, ništa je nisam uradila, nisam je našminkala, ništa nisam uradila. Ovo oko, kao što vidite, izgleda momentalno višlje, podignutije, zato što je obrva iščetkanija i podignutija. Uzet ću samo providni gel, obožavam Benefit seter za obrve, zato što ima ovakav mali, bukvalno češljić, kojim možete da idete preko obrve i da je začešljate naviše ili u kom god pravcu želite i da fiksirate te dlačice ako su neposlušne, da se u toku dana ne bi pomerale i da vam ne bi pokvarile vašu ideju šminke koje ste planirale za taj dan. Znači
Znači, kažem, ja volim da te svoje obrve, i to je sada vrlo moderno i to savjetujem, začešljate što više na gore, odnosno ja volim da ih začešljam naviše. Zahvaljujući tehnologiji pojavila se jedna nova formula takozvanih tubing maskara. Specifičnost te formule je što se ona suši u čvrsto stanje i onog trenutka kada krene da se skida ili razmazuje, to takođe radi tako što se samo sljušti strepavica, odnosno skida se u formi ljuspica. Ne dešava se da se preslikava i ne dešava se da, ako ne daj Bože plačete, vam cure onako crne suze iz obraze, ne do Bog, nego se skida tako što se u stvari stvaraju male tube, odatle i reč, oko same trepavice i ta maskara se može skinuti tako što se samo u stvari deaktivira ta formula toplom vodom i najlaganijim povlačenjem sa trepavice se maskara može skinuti ili takođe najlaganijim mogućim uklanjanjem šminke tuferom. Moje 3 omiljene iz te ponude su Million Lashes od L'Oreala, francuski mi nije sjajan, nisam išla skoro na časove, Seal Sensational od Maybellina ili Mekova Extended Play. Kada stavljate maskaru, znate da se ona stavlja cik-cak pokretima u korenu pa se izvlači naviše ili se rotira u korenu pa se izvlači naviše. Ideja je da koren bude najtamniji, najcrniji, najdeblji, a da vrhovi budu tanji. Molim vas, nemojte da pravite one trepavice koje su iste debljine od početka do kraja, kao paukove nogice ovako da izgledaju, ili još gore, da samo ovako pipkate vrhove, evo kao nešto sam premazala. Ne. Znači, zavucite maskaru u koren i izvlačite naviše, tako što ćete blago da trepnete, odnosno zatvorite oko i tako izvlačite trepavice prvo naviše, a drugo punite ih proizvodom i tako dobijate veći volumen i podižete trepavice i one automatski postaju duže. E sad, mali trik kada je u pitanju nanošenje maskare. Svi mi imamo neke trepavice koje nisu reprezentativne i lepe, odnosno ravne. Najčešće se javljaju u ovom spoljnom uglu oka i ako su ravne, sa njih skinite maskaru. Zato što ne želimo da nam išta spušta oko naniže, nego želimo da zadnja obojena trepavica ide naviše, da to oko diže na ovaj način. Ne trebam ništa što će praviti ovu situaciju. Naravno, sad ja pričam namerno, odugovlačim, da bi se ovaj prvi sloj maskare blago osušio. Ne skroz, nego negde 50%. I sada nanosim drugi sloj maskare. Ako me pitate, ja izbegavam stavljanje maskare na donji kapak, zato što stavljanje maskare na donji kapak otvara oko ovako. Znači, dobijate jedan otvoren, lutkast pogled. Ali pošto ja nemam više 20 godina, ja nemam taj luksuz da imam lutkast pogled, ja želim da mi oko izgleda višlje, izvučenije i da ide na gore. Zato želim da cela situacija na mom oku vizuelno vuče naviše i u stranu. Ne želim ništa što će da mi da ovaj efekat. Ok? To je to što se tiče nekih mojih saveta za šminkanje u koroni. Naravno, ova nesrećna sudbina koja nas je strefila, nadamo se do januara, februara ili marta 2021. izgleda tako, znači stavite svoju masku, naravno kad se isključe kamere ja ću našminkati i drugo oko, ali ovo je jedino što se vidi i što je potrebno da bude našminkano. Opet kažem, čuvajte lice, treba će vam i posle korone, a šminku svedite na 5 do 10 minuta, a ostatak vremena uštedite tako što ćete se negde i sa nekim mnogo lepo provoditi. Ćao i ostanite uz lepo i srećni, vidimo se nekom drugom prilikom.